Konkretno očekujemo i završetak radova na poligonu, već se radi druga faza radova, već se vrši obeležavanje i u toku je priprema prijema, odnosno predaje određenih dozvola od strane Ministarstva unutrašnjih poslova i mislim da ćemo imati negde možda u prvoj nedelji oktobra zvanično otvaranje poligona. Ovde poligon za obuku vozača više neće egzistirati, ali ćemo imati mnogo moderniji i mnogo bolji poligon na zaobilaznici kod Vašarišta.